Prošlo je 50 godina od prvog sletanja čoveka na mesec. U Apolovim svemirskim misijama učestvovalo je sedmoro Srba, a sa jednim od njih, Davidom Vujićem, penzionisanim NASA inženjerom, u Beogradu razgovarao je predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Vujić, koji je već nekoliko dana u srpskoj prestonici, održao je predavanje u svečanoj sali Srpske akademije nauka povodom jubileja misije Apollo 11. What was the Apollo program? We'll discuss that in detail. Objasnit ću vam u detaljima šta je zapravo bio Apollo program. Zanimljivo je to što su ljudi koji su učestvovali u ovim misijama, inženjeri, naučnici i mnogi drugi, imali posebnu energiju i motivaciju da naprave letelice koje će sleteti na mesec bez poteškoća. Suočavali smo se sa brojnim izazovima i preprekama, ali želja da se otkrije neotkriveno je pobedila. NASA je, pored misija sletanja na mesec, radila i na drugim svemirskim projektima koji su bili podjednako uspešni. Mi ovim povodom najavljujemo jednu sjajnu izložbu u Prirodnjačkom muzeju. Tim povodom sa mnom je Aleksandra Savić, muzejski savjetnik. Dobar dan i hvala što ste tu. Hvala vama što ste me pozvali. Evo, ovo nam je bio zaista lep uvod u našu priču. 26. jula, dakle u petak, u 19. sati otvara se izložba pod nazivom Put na mesec. Ovo je tema koju smo pomenuli, a Miloš Jović je autor ove izložbe Viši kustos Prirodnjačkog muzeja. Da čujemo nešto o samom priču. Pa ništa, hvala baš na ovom odličnom šlagvortu. Gospodin David Vujić će nam doći, imamo tu čast. Pozvali smo ga, on je prihvatio i otvorit će našu izložbu. Pored njega bit će tu i gospodin Boško Čolak-Antić. On je poznati simultani prevodilac koji je pre 50 godina zajedno sa svojim kolegom na Radio Beogradu prenosio to sletanje na mesec i bio je nagrađivan i od strane NASA za najbolji inostrani prevod van engleskog govornog područja. Tako da, eto, imamo dva, da kažem, velikana iz te priče koje će... I čast i privilegiju. Tako je, koje će doći i otvoriti izložbu na Kalemegdanu. E sad, možda da kažemo nešto, dakle, o samoj izložbi. Gledajući će vidjeti nekoliko fotografija zapravo koje ste nam poslali. Tako je. Nešto više o samoj priči, uticaju meseca na čoveka, o toj neraskidivoj sponi i kako je to autor predstavio i proživeo. Prvo, ja se izvinjam u ime autora koji je zaista u velikoj gužvi. Kolega Miloš Jović me zamolio da ga prosto menjam povodom gostovanja. On je upravo zamislio tu priču tako da postoji suživot Zemlje i njenog satelita Meseca. Vezani smo za mesec od teorije nastanka Zemlje i meseca, kako su postale, od kojih su materija sačinjene, da li su od iste kosmičke prašine, što sve ukazuje da jesu. Znači, postoji više tih astronomskih teorija, kažem, nastanka nebeskih tela. Mi kao biolozi ne ulazimo previše u astronomiju. Zaista sarađivali smo i sa matematičkim fakultetom, sarađivali smo sa ljudima koji su stručnjaci iz te oblasti i sarađivali smo sa Muzejom istorije Jugoslavije. Vi kao prirodnjaci, moramo priznati dakle, da postoji ogroman uticaj meseca Naravno, na upravo, živi svet upravo na Zemlji. Upravo je to bila motivacija, uticaj meseca na živi svet na Zemlji, na čoveka, na biljke, na životinje, na gljive. Postoje ti cirka lunarni ritmovi, dan i noć, mesečeve mene, kako pulsira život na Zemlji u skladu sa zalaskom sunca, automatski se pojavljuje i mesec. Jer reč je o enormno jakoj energiji tako pre je, svega. Tako je, postoji zapravo veliki uticaj meseca na Zemlju kroz tu gravitacijonu silu meseca u odnosu na Zemlju, odnosu na vode i na, i na kopno, ali se to mnogo više vidi na vodama. Znači, to su plima i oseka koje se dešavaju dva puta dnevno, baš pod uticajem gravitacije meseca. U tim zonama plime i oseke čitav jedan živi svet se razvio. Znači, znamo kako talasi utiču i na morske životinje, na korale, na krabe, morske kornjače, mekušce, ježeve. Znači, celu onu morsku faunu, naravno na mnoge biljke, ptice koje su prilagođene da gacaju po toj vodi jer imaju duge noge.
vegetacija koja raste na obalama, naravno gde dolazi do plime i oseke mangrova vegetacija. Onda recimo uticaj meseca na biljni svet, mnoge biljke predivno cvetaju isključivo noću po mesečini, imate i ladoležino ćurak i neke divne kaktuse. Mnogi insekti su zapravo inicirani mesečevom svetlošću da vrše oprašivanje. Znači, čitav jedan život, mnogi životinje se hrane noću, ptice, sove, slepi miševi, zveri. Čitav jedan svet se odvija noću pod tom mesečinom. Mesečevom svetlošću i energijom. Aleksandra, hvala na ovoj kratkoj edukaciji. Ja sad moram pitati da li će izložba imati taj neki edukativni Naravno. Karakter. U stvari, ovo je samo jedan aspekt izložbe, to je ta biologija o kojoj mi pričamo. Svakako će biti priče o mesecu, svakako će biti priče o istraživanju čoveka, o istraživanju meseca od strane čoveka, jer mi i sumnjamo i ne sumnjamo da je čovek sletao na mesec. To je moje sledeće pitanje. Kako komentarišete te teze i tu polemiku u poslednje vreme? Zapravo, mi nismo uopšte hteli ni da uđemo u tu priču. Mi smo izneli sve relevantne činjenice koje postoje, naučno dokazane i potkrepljene. Postoji 135 misija u poslednjih 50 godina koji su vezane za istraživanje meseca od strane Rusije, Amerike, Kine, Japana, Indije i sve više zemalja se uključuje. Bilo bi zaista neverovatno da čovek zapravo nije nikada ni kročio na mesec. Potpuno je irelevantno da mi ništa o mesecu ne znamo i da nikada nije donesen ni jedan uzorak sa meseca. Pa mi ćemo ga imati na izložbi pozemljen iz Muzeja istorije Jugoslavije kada je Josip Broz Tito dobio 1969. godine na poklon kada su tri astronauta baš bilo u kampanji promocije sletanja na mesec. Znači, dakle, postoji eksponat, to je lunarni bazat, koji je upravo Mesečev kamen koji smo pozajmili iz Muzeja istorije Jugoslavije i još neke makete, modele. Zapravo, bit će zastava Jugoslavije koja je bila na mesecu, koja je vraćena. Misija Apollo je nosila mnoge zastave mnogih zemalja, pa i jugoslovensku, zato što smo mi u stvari tada bili, iako smo bili komunistička zemlja, vezani zapravo u dobrim odnosima sa Amerikom. Josip Broz Tito je naravno između ostalog, ali takođe i sedam Srba je bilo učestvovalo u misiji. Upravo o tome pričamo, nama se sad otvara ta priča, ja verujem. Što se tiče istraživanja meseca, kolega je tako napravio da kada se sagledaju sve činjenice povodom astronomije, povodom zaista relevantnih naučnih istraživanja i podataka koliko je bilo letova sa datumima letenja, sa brojevima leta i tako dalje, sa informacijama, dosta njih je bilo neuspešno. To isto tako moramo reći, od 135 bar polovina je neuspešna, ali ima i onih uspešnih. Posetioci će moći da daju neko mišljenje o tome da li je čovek zaista dosegao malo znanja o mesecu i da li je dosegao tu planetu. Trebamo reći da su uslovi na mesecu jako nepovoljni. Od -170 stepeni tokom noći... Da, sam da pitam, da li se može uopšte zamišljati život pa upravo to. Ja sada prosto mogu i kao laik da razmišljam koliko je to nepovoljno zapravo da vi bilo šta radite na mesecu u tom rasponu od 300 stepeni, od -170 do +130. Meni uopšte onda nije jasno zašto hollywoodske zvezde kupuju placeve na mesecu. Verovatno je to. Tako je, neka njihova dekadencija. Jeste, interesantna je cela ta priča. Uticaj meseca na kulturu, na umetnost čoveka, na ezoteriju. Tu je astronomija koju podvode pod nešto što nije nauka, ali itekako može imati veze sa, apsolutno, da kažem, životom čoveka. Znači, sve ono što je inspirisalo čoveka, mitovi, legende tokom istorije, mi smo saželi sve na izložbi i to je jedna lepa priča o mesecu koja je potkrepljena naučnim dokazima. Naučnim dokazima, i to je ono što je važno u ovoj priči. Aleksandra, izložba se otvara 26. jula u petak u 19 sati. Dakle, evo, možemo da ponovimo još jednom premijerno ko će otvoriti izložbu i do kada će posetioci imati prilike da posete ovu izložbu, oni koji naravno ne budu toga dana. Tako je, imamo znači dva ekskluzivna gosta, gospodin David Vujić, koji je gost Srbije
upravo u organizaciji Američke ambasade u promociji misije Apollo 11 od 50. godišnjice te misije i gospodin Boško Čolak-Antić koji je vršio simultani prevod u trenutku kada se ta misija dešavala će biti naši gosti na otvaranju. I posle toga posetioci do kad imaju prilike da posete izložbu? Izložba će biti najmanje 8 meseci otvorena. Mi ćemo se potruditi da bude interaktivna i da bude interesantna sa nekim pratećim programima i za decu i stručnim vođenjima, tako da izvolite, dođite. Hvala mnogo na ovoj priči, bilo je zanimljivo i tekako edukativno, a mi sada idemo do...